Mnogi su se žalili da nemaju gde da parkiraju radnici Tigar Tiresa. Evo sad je napravljen još jedan parking prostor. Znači kad dolaze ljudi od tuda, od tunela, moći će ovde da uđu, da parkiraju i da idu na posao. Evo to je to. Samo da se ne parkira više tamo u brdima kod železničke stanice.